Vređalica ove nedelje, da vidimo koji to neki smešni / sramotni potezi su obeležili prethodnu nedelju i šta ćemo se nasmejati ovog puta i ismejati. Da vidimo šta je ove nedelje u rubrici smiješno.ba. Smiješno.ba prvo, a i ne toliko smiješno. Mađari propagiraju veliku Mađarsku, to je neka novina. Da, vidim. Nije toliko aktuelno bila. Kako se ovo desilo odjednom? Ne znam, ali prva stvar je što je bilo da je Orban nosio šal velike Mađarske nekoj fudbalskoj utakmici. Tako da imaju to, ako znamo da ulažu u stadione u Srbiji. Vidimo da Vojvodina upada, da idu sve do mora. Vojvodina, Hrvatska je, boga mi, i dobar deo Rumunije. I Rumuni se jedini žale. Oni su sad, zapravo sad je bio problem što su Mađari tražili da imaju zastavu velike Mađarske da igraju u UEFA takmičenjima, pa su rekli da im je UEFA to dozvojila i onda su samo Rumuni, iako ode i Slovačka, deo Austrije, ja mislim, Hrvatska, Srbija, da samo su Rumuni uputili žalbu. Da, uzeli su svima pomalo, eto Rumuni jedini. Jedino im stalo do svoje teritorije. Nije valjda. A Vojvodina, ajde. A, dobro. To EU papiri za mene, znači. Ma, to Kićanović. Ali Kićanović. Ti si rešena priča. Apatin, srce velike Mađarske. Tu smo rekli do sredine. U Budimpeštu lagano. Ne samo vikendom. Voz za 2 sata iz Apatina. Mađarska i šta reći, to opet neka politika u sportu. Bespotrebno. A uvek kroz sport ide. Da, ali nekako taj potez UEFA da to odobri... Ali nisu odobrili, demantovali su. Aha, demantovali su. To sam oni rekli da su odobrili. Izmislili su. Izmislili su. Top. Ništa, idemo... Zašto uvek kroz sport propagiraju? Pa nekako je najlakše. Da, najviše ljudi prati. To su neki nacionalni... Pa nekako najlakše se proturi. Da. Kao i Velika Albanija. Tako će i Velika i Mađarska jebiga. Samo da Velika Srbija... Samo mi ne radimo ništa po pitanju Velike. Ništa ne radimo, nema. Od Pašića. Idemo dalje. Argentina je igrala kući prvi put posle... Ovo zapravo nije za vređanje, ovo je za hvalu. Igrala je prvi put kući od svetskog prvenstva, pa da pogledamo kako su ih dočekali navijači. Aquí están los campeones del mundo. Da, ovako bi to izgledalo da se igralo u Argentini, verovatno, i 10 puta gore. Ovako bi izgledalo da je Srbija osvojila. Amerikani gori. Trg Nikole Pašića, lom. 2 puta spomenut Pašić u emisiji. Nešto se sprema. Da, zaista sjajna atmosfera. Osim toga, otpevana i čuvena pesma. Imamo ludnicu na tribinama. Daj mi se kako je Mesiju sada. A koliko je dobra ova pesma, muchachos. En Argentina nací, tierra de Diego y Leonel, de los pibes de Malvinas que jamás olvidaré. No te lo puedo explicar, porque no vas a entender la final en que perdimos, cuántos años la lloré, pero eso se terminó, porque en el Maracaná, la final con los Šuri pesma, vrati. Ne znam, niko čuo. Gledao sam kad su osvojili samo pesmu, pevaju sat vremena pevaju pesmu. Meni je bolje ona kad spomenju Brazil i pevaju u onom tržnom centru. A, ovo da.
I ona je bila mi dobra pesma, ona za Pariz, za Francuze, za Mbappe, da je kameruec i šta god. Haos u Argentini, eto, proslavili su nakon nekoliko mjeseci osvajanje svetskog prvenstva u svojoj domovini Da. pred svojim navijačima, zaista spektakularno. Da, slušali smo sada španski, da čujemo malo domaćeg jezika. Vučević zaradio isključenje. Izgleda da su sudije u NBA-u krenule da uče srpski. Da vidimo zbog čega je dobio isključenje. Prvo je napravio faul. Ajde sad ti, ko Jaza Mitrović, sad prepričavaj šta priča Vučević. Ajde, da vratimo. Pa ćemo da stavimo bip. Nećemo. Kratko, ali jasno, sudije je to bilo dovoljno za isključenje. Ne, naučio je definitivno. Morali su zbog Jokića da nauče. Da, možda više zbog Dončića. Verovatno. I posljednja tema, opet se vraćamo Twitteru ove nedelje. Videli smo prošle nedelje, smo imali Daču V i Nici P. Ove nedelje imamo Guntera F. Da, Guntera sam morao da odblokiram da ih pogledam, ove fantastične screenshotove sa njegovog Whatsappa i iMessage za... Stvarno smo kreativan narod kad treba. Kad treba da se popljuje Bill Clinton dok nas bombarduju. Da, i tad smo ujedinjeni. Ujedinjeni u psovkama, to nam nekako najbolje ide. Da. Kad se kod Bill Clintona, sad smo obeležavali godišnjicu tog zločina i video sam danas je dan kad je Nevidljivi pao. Vidio sam snimak i humor našeg naroda tada, gdje lik vadi iz džepa, kao kaže, evo ga deo, kao Nevidljivi i dalje vidiš. Imate li delova od ovog nevidljivog aviona, pošto je to ovde glavni biznis? Imamo, kako da nemamo, to svaki ima ovaj. Evo, i u džepu nosim, uvek po jedan. Evo. Pa znači i dalje nevidljiv, pošto je pao? Da, nevidljiv, evo, pogledajte. I pošto je? 10 dinara, samo za vas 10 dinara, nije skupo. Pala cena? Pala, da. Pao je avion, pala i cena. Pala cena, pa pao avion, pala cena. I ovako vazduh prodaje, kaže Nevidljiv. Tako da, eto, opet iskoristili smo da budemo opet naš humor na neki način izrazimo i da se ujedinimo kod ovakvih stvari. Nekad gre to što se ne ujedinimo za neke veće stvari. Da, eto, procurili su podaci Guntera i eto, bilo je raznih komentara i poruka koje je dobio. Od jesi ustao pičkice do laku noć. Do šta mi možeš reći o Francu Ferdinandu? Da, kao pitanje za prvi dejt. Ali definitivno brat koji mu naručio burgere u 11 uveče. Svaka čast. Klasično. Da li je pojeo? Pa pisao je da se uplašio jako kad mu je neko pozvonio na vrata. I klasično, ja bih rekao, ko tebe kamenom, ti njega hlebom. Ili još bolje, hrani kuće da te ujede. Ta je isto dobra. Isto dobra. I možda da završimo ovu nedelju sa Gunterom i Vređalicom, da izaberemo još pobednika i gubitnika i da dočekamo gosta. Tako je.